soba trenutno izgleda kao da je novogodišnja sezona, a zapravo počinje leto, ali ja volim lampice, šta da radimo, tako da ostaću ovde do kraja klipa. Ne znam, bukvalno su nekako slatki i svetlo ucaju i kad se ugasi svetlo, pogotovo su lepe, tako da ne mogu bez lampica, šta ću. U svakom slučaju, ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video i danas ću raditi recenziju jednog proizvoda i znam da zvuči čudno pošto ja obično ne radim recenzije, ali sam pronašla ovaj cool gadget, ako mogu nazvati, i mislim da će biti zanimljivo da podelim svoje utiske sa vama. Zaista je cool i u proteklom periodu sam ga dosta testirala, tako da podelit ću svoje utiske sa vama. U pitanju je Foreo Luna Mini 2 i to je četkica za čišćenje lica. Videla sam kod bezbroj youtubera da su ovo koristili i želela sam da isprobam i da vidim kako je. Svi youtuberi koje volim da pratim su pričali o ovom i bili u njihovim favoritima i baš me zanimalo kakav je proizvod, tako da to prethodne dve nedelje sam testirala Luna Mini 2 i danas želim da podelim svoje mišljenje sa vama. Da ovo ne bi bilo onako dosadna recenzija, podelila sam video u par kategorija i svaka kategorija bit će po jedna činjenica o ovom proizvodu, tako da ne želim da dužim, hajde da počnemo sa recenzijom. Verovatno se pitate čemu ovo služi, šta on radi i zašto ga imam kod sebe. Sad ću vam reći samo neke osnovne činjenice, kasnije ćemo preći i na zanimljiviji deo klipa, upotreba i tako dalje, te stvarčice. On pre svega čisti lice, dakle ovo je spravica koja je namenjena za čišćenje vašeg lica. Čistite ga sa nekim gelom, šta god da koristite za vaše lice i ima to ovde, dakle, dugme. Druga stvar za koju ovo koristim jeste za otklanjanje ostatka šminke. Dakle, skinem sve sa micelarnom vodom i sa mlijekom i onda stavim za skidanje šminke proizvod i sa ovim skinem ostatak i bukvalno dubinski čisti kožu, tako da znam da mi posle ovoga ništa ne ostane od pudera i tih predaština u licu i zato ga volim, zato što sam ono kad završim sa korištenjem ovog, sigurna sam da mi je lice 100% čisto i zdravo, tako da eto. Pročitala sam negde da ona otklanja 99,5% nečistoća i eto, čini vam lice blistavijim i sjajnim. Prelazimo na drugu stavku. Da napomenem da osim bubuljica, on otklanja i mitisere, tako da eto. Sada ću vam pokazati kako treba čistiti lice sa Foreom. Prvo ga naravno okvasite da bude vlažan, a nakon toga uzmite tečnost kojom umivate lice svaki dan i naravno običnim pokretima nanesite ga svuda preko lica, dakle čelo, nos, brada i obrazi. I samo uzmite vaš pokvašen Foreo, upalite ga i prvo jednu stranu pa drugu stranu očistite i jednostavno jedno dva minuta, možda čak i manje minut, vam je potrebno da očistite cijelo lice i vidite već na snimku što radim, zaista je lako. Nakon toga ga ugasite, isperete ga naravno da biste održavali njegovu higijenu i naravno umijete se. Stvar koju bih spomenula vezano za Foreo proizvod jeste da se stvarno osjeti razlika u koži kada koristite ovaj proizvod. Zaista to nisam verovala, svi youtuberi koje volim da pratim su to pričali, ali nisam onako bila 100% sigurna da li je to istina, da li jedan proizvod može stvarno posle jednog korišćenja da promeni vaše lice i bukvalno je tako. Kada stavim tečnost kojom čistim lice, bukvalno nakon toga lice mi je tako sjajno, tako mekano i nekako jednostavno glatko i lepo izgleda, ne mogu to da objasnim, ali eto, stvarno, posle jednog korištenja se vidi razlika. Ja ga koristim svaki dan, svaki drugi dan. Ove činjenice je malo čudna, ali želim da vam pokažem pulsacije koje ova spravica ima. Imate i jačine, tako da ukoliko pojačate, pulsacije će biti glasnije. Pričala bih i o dizajnu ovog malog slatkiša, kako bih je mogla da nazovem. Vidite da on ima jednu i drugu stranu i nisu iste. Na sebi ima ove kao bockice, ne bih baš tako rekla, ali silikonske, da kažem, bockice, nazvaćemo ih tako, iako to verovatno nije profesionalni izraz. Ovde su tanje, ovde su deblje, tako da eto, ne znam koliko možete da vidite, ali evo, zoomirat ću vam da bi vam bilo lakše. Ovde su mekše i tanje, a ovde su nekako malo tvrđe i deblje, tako da zavisi šta vam više odgovara, to možete i da koristite i
presladak je i dolazi u više boje, naravno pink, zato što obožavam tu boju, ali možete izabrati bilo koju boju i normalno po letu, baš je lijep proizvod da mogu stoji na make-up stolu ili u patilu, sve jedno. Želim veoma brzo da pričam i o punjenju samog proizvoda. U kutiji koju dobijete sa proizvodom dolazi i jedan kabel koji je običan USB koji možete, ja mislim, imati i za vaše telefone, sve zavisi od modela. U ovoj kutijici imate taj USB i samo jedan deo ovog kabla ubacite u fora, a drugi ili u utičnicu ili gde god da ima ovaj USB port i on se napuni i kada se jednom napuni, ne punite ga 4 meseca. Zatim bih vam napomenula da je jako mali i da se može nositi uvek sa sobom u bilo kojoj torbi ili bilo kom neseseru. Tako da to je super i za putovanje i za svakodnevnu upotrebu. Poslednja činjenica nije toliko o foreu koliko jeste o uopštenoj negi kože. Želim samo eto da ispričam kako smatram da je nega kože veoma bitna i ne samo da bi ona izgledala lepo na izgled, već jednostavno da ona bude zdravija, da kasnije kada malo, da kažem, ostarimo, da nam izgleda lepše i također da ne bismo imali probleme sa aknama i slično. Tako da eto, mislim da je to stvarno bitno i oduzimam vam 2 minuta u danu. A imat ćete divne rezultate, tako da ja to obožavam i non stop radim nešto sa kožom. Da, izašla mi je bubuljica, dobro desi se svima, tako da, eto, čisto da vas pozovem sve da što više brinete o vašoj koži i da znate da je to stvarno bitno. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, ja se nadam da je bio zanimljiv i onako drugačiji i informativan. Vam se da vam se svidela ova manja recenzija Foreo Mini Lune 2 i ukoliko želite još ovakvih klipova, naravno recite mi. Ne zaboravite da lajkujete klip, da se prijavite na moj kanal, a mi se vidimo uskoro u nekom drugom klipu. Ćao!